перформанс играмо од 2011. Поводом ромско-женског активизма, значи од 8. марта до 8. април. До сада смо играли у три града. Играли смо Ниш, Нови Сад, Београд, нормално. И играли смо Нови Бечеј, то је 4. И сад играмо Пирот, након овога идемо у Прокуплје. Mi smo nailazili na jako pozitivnu reakciju što se tiče i građana i organizacija raznih i novinara čak. Cilj našeg performansa je borba protiv rasizma i diskriminacije sa akcentom na Romkinje. Znači Roma i Romkinje.